Se vojničku valjaonicu Bakra danas je posetio ministar privrede u vladi Republike Srbije Slobodan Cvetković. Poslednjih nekoliko godina ova kompanija beleži proizvodno i finansijski rekordne poslovne uspehe, trenutno je jedan od privrednih lidera u Srbiji i zauzima značajne pozicije na svetskom tržištu. Sa najavljenim ciklusom investicionih ulaganja sa sadašnjih 30.000 tona, kapacitet fabrike biće povećan na 50.000 tona gotovih proizvoda. Pored radnog sastanka sa menadžmentom Sevojničke valjaonice Bakra, ministar privrede Slobodan Cvetković obišao je danas i fabričke pogone. Pre ovog obilaska imali smo sastanak koji bi, rekao bih, bio veoma dobar i uspešan u smislu gde smo diskutovali o izazovima za poslovanje ove velike fabrike, da ne kažem našeg srpskog giganta u industriji. I ministar je veoma dobro razumeo šta smo mi hteli da mu prenesemo i mislim da ćemo nastaviti razgovore po pitanju nekoliko oblasti koje su kritične za poslovanje. Sada smo imali priliku da obiđemo proizvodnju i ministar će vam reći svoje utiske, ali još jednom samo da ponovim da smo vrlo ponosni što smo danas mogli da ga ugostimo ovde i nadamo se da će doći ponovo kod nas ovde, da je uvek dobro došao da obiđe našu fabriku. Bitno je da podržimo one privredne subjekte koje već godinama unazad su na neka vrsta stožera privrednog razvoja Republike Srbije, posebno ovde regiona. Pričamo o valjaonici Bakra koja zapošljava, koliko sam razumeo, oko 1200 radnika. Druga stvar, ono što je jako bitno za privredu Republike Srbije, to je da iz Srbije ne izlaze sirovine, nego da se proizvodi dovode ili do faze poluproizvoda ili finalnih proizvoda. Ovde imamo i dobru saradnju sa Borom, koja, kako sam shvatio, može da bude još bolja. Pre svega mislim na Ziđin i na kupovinu katoda, koje se ovde prerađuju u opet poluproizvode ili čak negde i finalne proizvode. Ono što sam malo pre rekao, bitno je za privredu Srbije da se što više procesa proizvodnih dešava kod nas i da samim tim povećavamo ukupni brutodruštveni proizvod. Sa ostvarenim izvozom sa preko 90% proizvodnog programa, sa planiranim strateškim investicijama i ostvarenim privrednim rezultatima, valjaonica Bakra u Sevojnu trenutno ima i status strateškog privrednog partnera Vlade Republike Srbije, sa kojom treba rešavati i aktuelne sistemske privredne izazove. Između ostalog, to je pitanje realizacije strateških investicija, subvencija za domaće privredne subjekte, za novozaposlene radnike, cene energenata za privredu ili sistemsko rešavanje otvorenih pitanja zelene ekonomije. Naravno, uvek postoje konkretni razlozi. Ovde je postojalo nekoliko, ako ćemo da izdvojimo konkretne razloge o čemu smo razgovarali. Znači, razgovarali smo o snabdevanju katodom, odnosu naše kompanije i kineske kompanije u Boru. Razgovarali smo o energetskoj efikasnosti, odnosno o našem projektu za postavljanje solarnih panela. Razgovarali smo o tržištu sekundarnih sirovina, gde smatramo da bi država trebala da preduzme konkretne mere kako bi se organizovala berza sekundarnih sirovina i da se ne dešava paradoks da se izvozi sekundar iz Srbije, a da ga mi ponovo uvozimo. Takođe smo razgovarali o novim investicijama koje će ovde da uslede, o zapošljavanju radnika. Prošle godine smo zaposlili 150 novih radnika, pričali smo o nekim drugim planovima za budućnost, tako da bilo je mnogo tema, ali uvek ima više tema kad dođe ministar, jer je važno da ga upoznamo što detaljnije sa poslovanjem i da vidimo koje su to tačke koje su u zajedničkom interesu da se reše, a to je interes države, interes naše firme. Ministar je čuo da smo mi jedan od najvećih neto izvoznika iz Srbije, da se izveze preko 200 miliona evra, to ima malo kompanija u Srbiji koje to rade. Znači, ovde postoji apsolutno zajednički interes države i ove kompanije i zbog toga mi smo partneri koji su upućeni jedni na druge. Kompanija koja uplati godišnje 18 miliona eura poreza u budžet Republike Srbije apsolutno zadužuje vrednu pažnju da ministar privrede dođe, poseti i razgovara. Ono što može biti predmet dodatne saradnje između ministarstva i kompanije, odnosno valjaonice Bakra Sevojno, je da se potpomognu neke buduće investicije koje oni budu imali.
a također kao što je i kolega Desko napomenuo, otvorili smo različite teme koje možda nisu do kraja direktnoj vezi samo sa Ministarstvom privrede, ali ću ja porazgovarati sa mojim kolegama ministrima i sa predsjednicom vlade da vidimo na koji način možemo da potpomognemo ovaj jedan izuzetno bitan, videli ste, značajan strateški proizvodni proces koji se odvija ovdje još od 50. godina prošlog veka. Valjaonica Bakra Sevojno ima oko 1200 zaposlenih sa prosečnom neto zaradom trenutno od oko 93.000 dinara. Najavljeni paket ulaganja i investicija Valjaonice Bakra u Sevojnu primarno će u narednom periodu biti usmerene na primarnu proizvodnju, sistem solarne energije i povećanja standarda zaposlenih.